I za kraj Filip Maksimović sa nekom njegovom pričom, sigurno sam i zanimljivom. Dobro jutro. Upravo tako, draga Irina, dobro jutro, jutro su na ovom jutru, jutro, spredivno jutro na opštini Čukarica, tačnije na Julinom brdu, jedan od najboljih staro vokala, evo, staro mesto, jedno od najboljih vokala svih vremena, Tanja Jovičević, velika čast. Hvala na pozivu. Kod nas uvek, hvala, evo, Tanja, naravno, pinduk. Hvala što se uvek se, pa šta ću? A tu je televizija pinduk za sebe. Da, ti pogotovo i tvoje. Dobro, pa, novo jutro. Pa moram da, ima razlike. Naravno, da. Dobro, hvala puno. Hvala, Tanja, božanstveni Čuka Fest, pošto je Čukarica, pa Čuka, kaže, ali imaš Čuku? Kaže, koliko je Čuka? Imaš Čuku, vrati sat. Vrati sat, upravo. Kaže, koliko je Čuka, kaže, kod tebe na tvom satu? Kaže mi kad i gde? Znači, tradicionalni poredu, osmi poredu, zaista mi je velika čast, jer Dejan Resanović je neko ko nikada nije odustao u ovim najgorim vremenima i korona i svašta nešto, i ekipa koja to radi zaista je bila, što kaže, svake godine na nivou, dakle, kulturni centar Čukarica. Ove godine je dva dana, treći i četvrti koncert, dakle akustik trija Tanjevićeć, ali pravi pravcati koncert je četvrtog, a trećeg, hoćemo da kažemo prvo, no, festival je projekat umetničkog udruženja Jet Clock u saradnji sa Kulturnim centrom Čukarica. Dobro, i molim vas samo da kažem, mole se posetioci, kogod može, da donesu zimske stvari za decu od 5 do 16 godina koji su trenutno u svratištu. Nadam se da neće da ostati predugo. Tako je, kogod može, šta god može. Bili smo da ih posetimo i ići ćemo ponovo. Bravo, naravno. I ja sam uvek, mene, ja nekako čekam da me neko pozove, ali očigledno, kad god idete, slobodno me se setite, jer ja, okej, nećemo o meni. Dakle, program 3.12. to su mladi ljudi i treba im dati svu podršku i šansu koliko god možemo. Učenici muzičke škole Vatroslav Lisinski od pola 8. Ulaz je slobodan, to isto važno naglasiti. String Ladies, gudački kvartet od 8.15, takođe 3. Od 9.15, duo muškalica, gitara i harmonika. Interesantno, a evo mi smo, dakle, 4.12. koncert Tanje Vičić, akustik. Od koliko časova? Ovde piše od 8 sati. Dobro, kako ide na kraju? No, sasvim sam. Dokle to sam, dole su sive i dok ti je dan. Ali s vama mi nikad nismo sami. Ne, šalim se, ne. Ne, daj, naravno. Šta mo, ne, ali zato što znam tu, taj glas me prati od mojih. Samo mi kaži za kraj. Mislim, samo par miliona gledaca. Da. Kako si jednog dana, kad si bila mala devojčica, shvatila da je muzika nešto što te razlikuje od svih drugih? Pa, kako si baš tu vertikalu našla baš u sebi? Baš vertikala, ali duhovna. Pa, nisam, da, znam na što misliš. Nisam ja to ništa svesno. Ja samo znam, kao i ništa nije bilo svesno, ali ništa nije bilo ni baš tako brzopleto. U svakom smislu, ja nikada ne kažem da je to profesija. Lično mislim da svako ima, svako od nas, ljudi, koliko god nas ima na ovoj planeti, ima nešto što mu je Gospod dao kao Boži dar i ne sme da ga se odrekne. Dakle, ja se ne odrećem Božeg dara zato što to jeste Boži dar. Kao i, evo, mi se ne odrećemo tebe, znači četvrtog, 20 časova. Ne odrećete se svojih snova, dakle, to su snovi koji su zajednički, dakle, 20 časova, četvrti, 12. i 8. jubilarni, pa dajte da bude i 9. i 10. Bravo, tu smo za vas, puno hvala, da vidimo koliko je Čuka, moramo da završavamo novo jutro. Sretno. Veliki pozdrav za sve Čukaričane i sve ovde divne ljude. Naravno, puno hvala, Tanja. Hvala. Studio. Čuvena Tanja Jovičević. Studio. Hvala, hvala vam najlepše.